Svemirske vojnici, uz spasavanje! Jerry, svemirski vojnici! Tajna moćne kapljice. Wow! Nova avantura je preda mnom! Sjajno! Jerry, mogu li da si igram lutkama? To su moji pokloni. Nicole, vreme je za kupanje. Stižem. Baš mi se dopadaju. Svemirski vojnici? Najdosadnije igračke na svetu. Sutra ću ih pokloniti nekim dosadnjakovićima. Joe, čuješ to? Da, Bobe, a šta je to? To je naš poziv za akciju. Brzo, izađi iz kutije. Mogu, kako je teško. Evo. Probudit ću komandanta. O, čoveče, zadivljujuće. Hajde, za mnom. U redu. Plan B. Pa ne bih rekao da je to dobra ideja. Mora da sanjam, zar ne? Moja bolna leđa su java. Ti govoriš? Govorim i letim, barem tako piše na kutiji. Vojnik Bob na usluzi, a ovo je... Ha? Šta? Vojnik Joe. Da! Mi smo svemirski vojnici! Dobro, sada sam siguran da sanjam. O! Evo ga opet, čuješ li? Šta je to? To je naša misija, da spasimo svet. Nema vremena za gubljenje. Hej, kuda ste krenuli? Mi smo svemirski vojnici, čeka nas misija. Spas u pravi čas. Pa uglavnom se pripremamo za misije. Imamo mape, plan kretanja, ali... Hej, čekajte mene. Ovo mi se baš dopada. Jako je lepo. Parket vrhunskog kvaliteta. Divno je. Veoma lepo. Tišina. Čuje se na kraju hodnika. U kupatilu? Budi spreman na sve. Na sve? Ha? Šta to radiš? Nicole! Vrati se u krevet. O, tvoje slatke igračkice. To jeste bio san. Šta je to? Vojnici, spremni za akciju. Ne brini se, nisu zloće. Hajde da pokažemo mami. Sigurna sam da će se iznenaditi. Ali šta će mama reći igračkama koje govore? Zdravo. Baš tako. Onda će ih pitati gde stanuju i jesu li gladni. Nikako. Ovo je samo naša misija, Nicole. Ko ide sa mnom u kupatilo? Idem ja. Spremna? O, nest. Janstveno kupatilo. Osvetli kadu. Tuš. Lavabo. Lavabo.
Odavde mi preuzimamo stvar, komandante. Vojniku ne volji. Čoveče, kakva prepreka? Joe! Pogledajte. Aha! Evo šta je u pitanju. Slavina kaplje na moj srebrni klike. Baš sam se pitao gde je. To nije sve, momče. Nego šta je? To je tajna moćne kapljice. Voda iz kuće će nestati, kap po kap. Joe je u pravu. Prvo iz tvog doma, potom iz čitavog susedstva, a potom... Momci, ne preterujte. To je samo slavina koja kaplje. Momče, pokušavaju da te zavaraju. Ko to? Vanzemaljci. O čemu govoriš? Pokazat ću ti. Vreme je za akciju. Aktiviraj tragač. Tragač aktiviran. Wow. Momče, pažljivo gledaj. Hej, vidi, to je naša kuća. Pokazat ćemo ti kuda se kreću kapljice i ko ih vredno sakuplja. U redu. Da vidimo. Voda kaplje. Voda se sliva niz odvod iz našeg lavaboa. Cevima od lavaboa voda odlazi pravo do našeg podruma. A cevi se nalaze ispod zemlje iza kuće. Te iste cevi se protežu van kuće. Znam šta se događa. Cevi odvode vodu do fabrike i potom voda odlazi. Vanzemaljac sakuplja tvoju vodu. Čekaj malo. To nije vanzemaljac. To je... ribica! Kako da ne? Voda odlazi pravo u jezero puno ribica. I to je sve? Ne. Mislim da se veća tajna krije iza ovoga. Na šta sumnjaš? Znaš li ti koliko vode trošimo uzalud? Kap po kap! O, sjajno! Nova avantura! Jedna, dve, tri, četiri! To su četiri kapljice! Ti umeš da brojiš samo do 100! Hej, momci! Hajde da smislimo kako da brojimo kapljice i uštedimo vodu. Svemirski vojnici, u spasavanje! To je sjajno! Šta je to? Ovo je posebna naprava, broji kapljice, broji kap po kap, svaku kap koja kapne. Jupi, uštedit ćemo vodu! Sve je pod kontrolom, komandante. Računajte na nas. Jerry! Hajdemo! Učinilo mi se da čujem glasove. Upravo se spremam za spavanje. Dobra ideja. Da li to slavina opet kaplje? Aha. Ništa novo. Popravit ćemo je ujutru. Sad shvatam. Naprava broji svaku kapljicu koja kapne, druže. Najzad si shvatio, Joe. Dobro jutro, spavalice. Vodoinstalater je popravio slavinu, ali neko je štedeo vodu tokom noći. Ko bi to mogao biti? Mi smo. Iznenađena sam. Jedna čaša ima 3648 kapi vode. Svemirski vojnici kažu da voda odlazi cevima sve do jezera sa ribicama. I... Svemirski vojnici sve znaju. Mislila sam da ne voliš te igračke. Malo su šašavi, ali mi se dopadaju. Ukoliko bi slavina kapala čitave godine, napunila bi 10 velikih kada. Koliko je to vode? Zamisli našu kadu. Zamisli 10 takvih. Wow, to je baš mnogo vode.
Uštedili smo baš mnogo vode. Samo zato što sam se ja usudio da se sučim sa strašnom tajnom moćne kapljice. I ribicama. Uloge tumačili Milan Antonić, Nemanja Oliverić, Mihajlo Maksimović i Tatjana Dimitrijević. Tonski snimatelj Radovan Raša Spasojević. Montaža Dejan Pavlović. Prevod Slobodan Aleksić. Za Minimax produkcija Studio.